nas dvije. Dobro jutro, dobrodošli u moj novi video. Baka i ja se nalazimo u Sisku na tržnici ili ti na placu i idemo malo u shopping. Danas je dan za nas. Danas i nemam baš sreće zato što mi je mesnica u kojoj kupujem sve meso zatvorena, gdje kupujem svinjetinu i teletinu. Tako da sam danas uzela samo piletinu i moram još uzeti neke sitnice svekrvi. Da, došli su Valentinovi roditelji iz Njemačke. Petar je ostao kod njih danas, dok baka i ja kupujemo, a Valentino naravno radi u kući. Bake. Šta si već uzela? Meso. 2 za 4,5 kg sada. Moramo uzeti tankici krumpir. Evo ga, povrće za juhicu je tu, čekam baku i onda idemo dalje. Evo nas, sad smo stigli u centar grada, tak nas dvije uvijek. Prvo tržnica, onda centar i onda samo posluga. Znači otišla sam u grad, najnormalnije sam se parkirala na parkingu, izašla van i otišla u Zlatarnu, a nisam uopće uplatila parking. I sad sam trčala da bi kupila parkirnu kartu, srećom nisam dobila kaznu, jer se nisam baš predugo zadržala. Ali dobro, sad sam barem mirna. Išla sam ovdje u Sisak, u grad, pa sam si kupila zlatni lančić sa medaljom što sam dobila, one što sam pokazala od Svetog Antuna. Jedva čekam da ga stavim oko vrata. Nisam ga nikako ni nosila, zato što sam se htjela baš kupiti tu malo dužu sajlicu za njega. I sad sam to konačno riješila. Listi da nemaš na Sisak, kako je malo bilo. Ako snimam. Ti kažeš? Dobro, aj nećemo ponavljati. Idemo sad na doručak. Ajde, možemo ići tamo nešto. Šta hoćeš, bako? Šta želiš? Ovdje su ti sendvič. Ja sam si uzela sendvič sa pršutom i rikolom i rajčicom. Stižemo sad u Demu. Pa možemo si uzeti malo ako volite. Može. Ja sam se došla uzeti ovaj gel za pranje lica, kremu i serum. I trebala bi još uzeti kremu za ruke. Hello, novi je dan. Jučer sam bila s bakom u Sisku. Danas sam u Kostajnici s Valentinovima i mojima. Došli smo na večeru. Tu smo u Kostajnici. Ja sam to već rekla. Ne znam, dobro, ne veze. Ponovit ću opet. Kasnije idemo malo do Starog grada. Tamo ima neki koncert. Evo nas, upravo stižemo u Stari grad. Roditelji su ipak ostali kod kuće sa unukom, bake i djedovi, a nas dvoje idemo malo u grad. Mi smo mrake! Vama ste ostavili taranu u tome, evo, dignem i prospem su taranu mene. Dobro jutro, evo nas došli kod bake na domaće makarune. Evo imamo domaću rajčicu i domaći luk. Ej, mali šu! Šu, mali! Što je šu? Gle! To ću reći marš. Ne! Da. Tražimo neko blago možda. Ili ima neko blago? Petra, ti na krivom mjestu lupaš. Petre! Petre, gle šta sestra radi. Petra, kako ti to podnosiš? Ti ne možeš podnijeti da si ti prljave ruke. Tu je nešto, roži se. Dobar dan, novi dan. Mi smo u Kozarskoj Dubici u Ceptar hotelu na druženju s prijateljicom i upravo čekamo ručak. U biti više neki kasni doručak. Bebe spavaju. Samo da ja budem na tom videu debela. Budem li debela, bit će mi žena.
Takve smo kakve smo. Nije baš To je zabilježeno. Ja, stvarno. Da. Situacija je sljedeća. Zatvaraj ogradu. Gdje nam je ključ? Gdje je ključ od ograde? Pa pripremila sam ga. Evo, Matej ćemo. A šta sam Matej? Ugl! Idemo na žensko druženje kod Lidije u njezinu vikendicu, u njezinu kuću u šumi. Imamo parti u kućici u Laura, šumi. molim te, pazi na aute. Evo, i nikako se spremiti. Lidija nas je zvala prije ne znam koliko, sad je već to 20 minuta. Helena je rekla da smo krenule. 11. Rekla da je Lidija, aj sad znaš da te slagala, Helena. A nemoj mi da budem lažila. Nismo krenuli, Helena inače nikad ne laže, ali stvarno je bilo da krećemo, međutim čekali smo Lauru. Evo sad je Laura stigla. A ovo nam je bio dress code za današnji dan, plava boja. Zašto? To je to, aj vidimo se tamo. A sad imam kalupe. Gdje se smijemo parkirat? A čekaj, onda Poklon nešto treba ta, kaj sad? Aj, cijelo stranje. Lidija, sretan ti rođendan! Ne, nije isforsirano! Izvoli! Ajde da vidimo mi tu kućicu u šumici. Predivno. Kakvi detalji. Pisaći stroj. Wow. Bak Marijana. Moda je stara, ne znam koliko godina. Da ne prljamo. Imamo problem, ne možemo otvoriti bocu. A jedino tako da. Evo je, Laura. Ipak ćete pit, djevojke. Nećete. Vrti se. A, hoćete. Ajmo mi, Laura, detalje. Idemo mi proći detalje ove slatke vikendice, koja je još uvijek u radovima, ali je trenutno osposobljena za nas, za naše večerašnje druženje, ali ima tu još dosta posla. Idemo sad proći neke detalje. Ajde, Laura, reci. Da, ajde. Pa krenimo. Samo kratko snimi pogled. Aha, pogled može. Pogledaj. Evo pogled. Znači, prekrasan. Ova staklena stjenka. Ne može ni... Da, predivan. Pogled je prekrasan. Dobar je fokus možeš. Da, a to ćemo vam snimiti vani. Idemo mi sad malo proći detalje, kratko. Evo vidite, jako da Marko. Dobrodošli. Dobrodošli. Posuđe. Šalica. Meni je ovo predivno. Prekrasno. Ovo je vrč koji izgleda kao neka patka zapravo. Šta je ovo? Možda ovo je kao patka. Prekrasan je. Da, je, ovo je patka, Laura, gle! Joj, pa ima i rep, da. Predobar je, znači predivan je. Tipa ove stolice su jako stare. To su još iz bakine kuće. Znači, moj najdraži detalj ove kuće, lampa, ova mala djevojčica tu. Da. I ovaj ludak. Da, meni je ovo tu. A, meni je ovo isto. Da. Kuha se kavica. U ovoj šalici je čak gejša, ako se primijeti. Da. Pa moram reći, jače je od mene dinastija Ming. To ću mi izrazat. Pa da. Pa kod nas je ovo stvarno danas predivno. Sve u plavom. Znam da ima one bijelo Sve je vintage. sajam starina. Evo nam i domaćice. Wow! Sad znamo ko će nam slagat plate. Da, wow, Lidija.
posebno. Sakriću te moj živote, kilometari iznad neba. Ovo mi je Laura koja skače u trampolinu. Laura, daj izađi. Neću. Nikad. Dobro jutro, novi dan. Danas smo evo u vikendici uz Unu. Petar je dolje s Lidijom, kupa se u džakuziju. Ja sam se popela gore da vam snimim pogled. A tu dolje niže ulicu je naša kuća. Evo ga, sve je spremno.